Nemoj sad pesmu. Seljačina. Cijelo me okupao. Ti njega bar. Yes. Dobro je gotovo. Ne, moram završiti. Neće ostati njena posljednja. Samo se moj prskati vuda. Šta je? O, ja došao bre, ja da imam nešto da kažem. Nisam sigurno došao da branim Dejan. Nisam, nije ne brini. Marić. Naj. Imala baš razmišljati. Nemaj. Trebao da ima bez bezbeđenja. Nema, ja kad gde god, da budemo da budimo, nisu, da budemo da sobramo. Ovo je čito, ne, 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 Pa boga sam što te štipa. Što imaš ti da po... Jesam ja poredao Zolu jednom. Jesi je zvala sinoć, jutros? Jesi je zvala? Šta imaš ti da se mešaš, da polivaš bilo koga? Moja rasprava sa njom je moja rasprava. Nema potrebe za tim. Niti da praviš stvari koje nisu. Ako ja imam polivanje s njom, ja imam... Što danas sam jakno? Neću ništa. Ja cijelo jutro bila za ovu glosarku tamo. Cijelo jutro. Dalila, hajde molim te, sam prosvuca. Prosvuca, zima je, prehlađa. Neću. Sada moj donesi jakno. I donesi maramice iz paba. Sanja, hoćeš poći do pove da doneseš maramice, samo reci mi će maramice, reci ja sam tražila. Donesi više njih samo. Aj. Udružili se tu, protiv mene. Klošari oni, klošarski. I ti imaš ljudi oko sebe, i ti imaš. Ajde. Miljana svoje bijes izbija na druge trenutno. Ona mi je izmolila cijelo jutro, sam bila ozju tamo.
Košarka jedna. Dejan polio za Lilu. Dejan mene boli, ja bolila njega Miljana dođe kao ispaliva mene. Da. Zašto? Pa kao ona da zaštiti Dejana. Miljana, nemoj se. Prš košarko, prš onda ne, prš onda ne vidi, prš tamo, prš onda se, prš onda ne vidi, prš onda ne ti mamo, pitku ti jebe, ti se žmine da polila, šuste me sam cijelo jutro bila, jeli, jeli smrdušo jedna ona, cijelo jutro u tebe sam bila klošarko jedna ona, ti mene da polivaš, jeli. Ođe, ođe, Dalila. Dođi, Miljana. Nemoj da me guraš. Miljana, dođi. Nemoj, pusti, ajde. Ona mene da poliva kao. Pusti je. Da. Ajde, ajmo, samo muđu, Dalila. Samo se tijelo, Miljana, nemoj da me guraš. Šta će mi? Udružili se kao. Evo, reći ću odavde. Nemoj, Miljana. Šta ćeš da... Nemoj, nemoj, nemoj. Stani od mene, stani od mene, ja ti kažem. Stani od mene, nemoj da se približavaš, Miljana. Meni ljudi govore šta ćeš s njom, koji kurac, ja do jutra s njom, žao mi kao, čega da mi bude žao? Miljana, ma, ajde, Miljana, ma, Miljana! Sklonite je od mene, oči ću joj izvaditi! Sklonite je od mene! Sam ludila si totalno, šta ti ne, nisam te ludila. Sve podjelaš odmah, do čega? Sada mi je bilo žao Dejana, kada sam jebao te Dejana, Miljana, idi odavde. Sad te boli kod Dejana, pusti je sada. Ajde, ajde, dobro, evo i zbog Dejana i zbog nje želim da se izvinim. Ne trebaš izpustiti, ajde. Ne gledaj što pusti za Dejana. Dođi, ajde, kad se iskunira, kad se iskunira, kad se iskunira, onda ćeš. Pusti je, sad viš da je nervozna, brate. Dalila, samo sam želila da ti se izvinim. Neću da idem nigdje, neću! Niksi, ajmo u kuću da pušimo. Ajde, idemo dođu vam da se iskunira. Sad čekaj, mogam te da se izvinim, mogam te. Ne možeš sad, viš da je nervozna. Kad se iskulira, brate, onda li bio prič. Ajde. Dobro, idem. Dalila, izvini, molim te. Pomeri se tamo. Aj, a što me guraš? Pomeri se tamo. A zbog čega me guraš? Zato što ti 15 puta kažem da se pomeriš. Aj, pomeri se tamo. Pa posle priče s njom. Ajde, beži. Ajde, posle priče, Miljana. Ajde, dođi vam, ajde se. Ajde, pomeri se, ajde, dođi, idemo. Dalila! Dalila! Sad mazi, stani, mazi. Dalila! Dalila! Dalila, ja sam tu s tobom! Dalila! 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 Ja sam tu, Dalila! Ja sam tu, Dalila! Ja sam tu, Dalila! Ja sam tu, Dalila! Pusti me! Pusti me! Ajde, pravi će se Dalila, ajde. Pusti me! Ajde, sine, ajde, pošli. Vas dvoje, Maxo, da. Ajde, pusti me! Ajmo, Dalila. Ne kažem, pusti. Nemoj, Dalila. Aj sad, Dalila. Pusti me! Ajde, ustani, Dalila. Pusti me! Dalila, ajde, ustani, Dalila. Ajde. Ajde, ne treba ti ovo. Ajde, ustani. Hladno je, Dalila, ustani. Ne, ne, sunce mu jebem, Dalila. Nemoj da tako. Ajde, ja sam počela. Dino, Dino, diži je Dino. Ajde, Dalila. Molim te, Dalila, molim te. Molim te, molim te, Dalila. Molim te, Dalila. Pusti sam. Pusti. Pazim ja, pazim. Pazim. Neću te, pusti tika. Dalila, ajde sa mnom. Ajde sa mnom. Dalila, ajmo. Dalila, ajde sa mnom. Neću! Neću te, pusti. Dobro, dobro, sebi. Polako, polako, polako. Ej, dobro, alo. Alo, ženo, ej. Ajde, ajde. Idi, žalite, nije šta bilo? Šta bilo? Pola je vodu, nije. Vine na nju, ajde. Dobro, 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 ej. Dalila. Smir se, Dalila. Smir se. Smir se, Dalila, molim. Ajde, ajde. Ajde, upam. Ajde, samo. Evo tu. Ajde, samo. Nećeš kući, nećeš. Ajde, samo, ženo. Dalila, ajde. Ajde, samo. Ne, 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 Dalila, Dalila! Prestani, prestani osvijesti se, slušaj me!
Nemoj da radiš sebi to. Molim te, smirite. Ajde. Pusam.